Gde god ima oblaka, kiše, tu će se uskoro pojaviti sunce. Takav je inače život. Dolaze bolja vremena. Poštovani gledaoci televizije Blic, hvala vam što ste i večeras sa nama. Sreda 21. Emisija na terapiji sa Slavicom Đukić-Dejanović. Dobre razloge imate da budete sa nama. Pevačica, pop-folk zvezda, jedan virtuoz na sceni, prelepa mlada dama, čiji je život takav da ćete večeras verovatno ostati povremeno prenuti i bez daha, Milica Pavlović. Dobroveče, Milice. Dobroveče, hvala vam na pozivu. Već duži vremenski period se dogovaramo za ovu emisiju i ponovit ću ispred vaših gledalaca ono što sam vam i malo pre rekla, to je da mi je stvarno neizmjerno drago što sam ovde večera sa vama. Meni također i mnogo hvala. Znam koliko ste zauzeti svojim profesionalnim obavezama i to što ste u ovom trenutku izdvojili vreme. Dugujemo vam svi mi u televiziji Blic posebnu zahvalnost, kao naravno i naši gledaoci. Milice, vi ste rođeni u Švajcarskoj. Tako je. Dakle, vi ste dete jedne razvijene zemlje po rođenju. Međutim, možda čar vašoj prirodi od ranog detinjstva daje činjenica da ste već sa nekoliko meseci otišli u jedno selo u blizini Leskovca i da su vas zagrlili vaši baka i deka koji su verovatno vaši idoli i najbitnije ličnosti u vašem životu do sada, dok jednog dana vi možda ne budete mama, baka, i da prosto vaše detinjstvo i vaš život znači počinje na jugu Srbije, a ne u srcu Evrope. Je, kako ste ovo lepo rekli, a ja dok vi ovo pričate, razmišljam o tome kako oni više nisu među živima, nažalost, ali su tu u nekom drugom obliku, sa jedne strane, a sa druge strane, nekako živeće kroz sve moje intervjue, kroz moje postojanje, kroz bavljenje ovim poslom, nekako ljudi će moći, koga interesuje, naravno, da čuju priču o to dvoje ljudi koji, verujte mi, ja opet ponavljam, onih kojih nije upoznao, možda ne može baš da doživi to na pravi način, ali ja ću pokušati da prenesem. To dvoje sjajnih ljudi, sa jedne strane moja baka koja je zaista bila u momentu detinjstva predata jednoj bogatoj porodici u okolini Leskovca, baš u Gornjem Bunibrodu, i bila je sluga za hleb i vodu, kako je ona govorila tokom celog svog života. I nekako kad ste kao dete vi slušate to, onda kako odrastate, shvatate da se ona na kraju izborila, da je našla partnera za ceo svoj život, mog deku, koji je bio radnik u jednoj ciglani. Ne znam kako se to kaže, ciglana se kaže kod mene na jugu Srbije. Da, ciglana. Da. I koji je podigao kredit, kupio parcelu i oni su... On je poželeo da one izađe iz te porodice i krenuli su od nule zajedno. Sa svojih 10 prstiju sve su stvorili. Baka je bila izvrsna domaćica, požrtvovana žena. Borila se za svoju decu, borila se da bude stup porodice. Ustajala u 5 ujutru, ležala u 9 uveče. Radnik kakvog nema, nikada slagala nije. Nikada nije imala trač partije sa komšinicama. Kada napravi pitu, ceo komšiluk miriše na taj miris i sva deca iz okolnih kuća dođu kod nas u dvorište i mi svi zajedno jedemo. I nekako tako sam rasla. I to me vezuje za jug Srbije, a sa druge strane, rođena sam u Švajcarskoj, mislim, to bi neko stalno potencirao. A meni je nekako ja pripadnost osjećam na jugu Srbije. Iako obožavam danas Švajcarsku. Znate da je Dučić rekao, kad nekog pitate odakle je, trebalo bi da vam ne kaže mesto rođenja, nego mesto odrastanja i mladosti. Tako da vi mislite otprilike kao i Dučić.
Da tamo gde ste naučili prve životne korake, gde ste sticali sistem vrednosti, gde ste naišli na jednu božanstvenu toplinu dvoje ljudi koji su pre svega među sobom bili vrlo harmonični, topli, voleli se. Pročitala sam da su prosto jedno drugo zvali u zagrljaj i na ovom svetu i kasnije. Da. I naravno u jednoj atmosferi punoj ljubavi, bez obzira što sigurno nije bilo nekog materijalnog izobilja, ali vaša baka je iz pozicije koju ste božanstveno dočarali, bila izabrana od princa, a to je čovek koji je voleo, i prosto oni su sazdani od ljubavi. I ono što su u vas uneli, to je isto to. I zbog toga je zaista vaše detinjstvo bilo ispunjeno cvrcima, travkama, decom iz komšiluka, pitama koje mirišu. Yes. Ali ne samo time, vas je baka naučila još kao malu devojčicu, kad vidite starijeg, da kažete dobar dan, da mu ponesete teret koji ima u rukama, kese, torbe, da odnesete do kuće. Vi ste išli u osnovnu školu kada ste se tako već ponašali, a ja sam prosto kao lekar bila posebno dirnuta jednom rečenicom kojom ste dočarali kako je baka vas negovala na nekom sistematskom pregledu. Taj neki doktor je izašao i rekao drugim mamama, pogledajte kako treba da izgleda dete, onako kako ga baka neguje. Jer je ona vama zapravo bila i psihološka mama. I deka je bio oslonac, psihološki tata. Oni su prosto bile dve ključne figure, vaše autoriteti. Vaša baka nije umela da se naljuti, nije umela da kaže ružnu reč. Imala je veliku toleranciju, mnogo je praštala i vas je svemu tome učila. I šta je moglo da se rodi u jednoj tako lepoj maloj devojčici nego smisao za muziku? I vi još u osnovnoj školi pevate u horu, takmičite se. Ja mislim da je taj smisao za muziku dala i ta priroda u blizini Leskovca i naravno ta jedna harmonija i naravno darovi prirode koje ste vi nasledili. Šta vi mislite, šta je opredelilo tu vašu ljubav prema muzici vrlo rano? Od malena sam se radovala životu, iskreno. I muzika je uvek bila prisutna u mojoj kući. Zaista, i dan danas omiljeni pevači su i najčešće se čuju pesme istih, a to su Miroslav Ilić, Tozovac, Lepa Lukić. I nekako slušala sam zaista dobru muziku od malena. A sa druge strane, ja sam negde hiperaktivno dete. I koliko se znalo šta ne smem, i koliko sam ja bila svesna toga da ni po koju cenu ne smem da obrukam baku i deku. I da baš zato što odrastam, znate kako ima dosta ljudi koji imaju predrasude. Ja sam u tom momentu odrastala sa dvoje ljudi koji imaju, ne znam, 60-a godina, 70, pa znate kako, to nisu mladi mama i tata, to su neke druge generacije. Ali oni su sa mnom prolazili tu moju putanju i tu moju želju da se ja oprobam u muzici. Naprimer, ono što je fascinantno je to da moj otac je bio protiv toga da se ja bavim pevanjem. Je li vam to nekad rekao da je protiv toga? Pa jeste, da. Slao je takve poruke, jel da? Da, zato što jednostavno nije da ne želi, nego nije za to. Zašto, sine, ti ne možeš kao sam normalan svet da imaš posao toliko do toliko? Nije mu prijatno bilo kao oca da... Da, imao želju da ipak radite lagodniji posao, da se ne muči. Da ne dolazim u pet ujutru, jer je on znao negde šta nosi taj posao. Ja nisam u tom momentu. Ja nisam osoba koja je krenula iz kafane, pa ne znam, došla u takmičenje ili kako već to ide. Već ja sam negde išla putem... Školovanja. Tako je. Da, da, i završili ste, ili tako, srednju muzičku školu, teorijski odsek. Tako je. I onda sam pohađala časove pevanja kod Aleksandre Radović. Zatim, da ne bih ostala bez tih, kako kažu naši ljudi ovo u inostranstvu, švajcarskih papira. Otac me je odveo nazad u inostranstvo, tako je. I tu ste završili dve godine srednje škole. Tako je. I onda sam ja lepo rekla sebi, a i ocu, kada sam prvo popričala sama sa sobom, sve je to bilo idealno za nekog regularnog. Ali ja nisam regularna osoba.
Ma vi ste vrlo regularna osoba, ali sa senzibilitetom za... Ne za ovo vreme, joj, verujte mi. Pa dobro, evo, pričat ćete nam da vidimo. Meni delujete vrlo regularno. Znate, završili ste jedan vrlo ozbiljan fakultet za menadžment i za... Na fakultetu za kulturu i medije, smer odnosi s javnošću. Diplomirani komunikolog. I 14. godine ste stekli diplomu diplomiranog komunikologa, da bome. A onda ste... Dobili, pomenuli ste da ste školovali svoj glas, dobili ste pesmu od Leontine Dođi i negde vaša ta muzička karijera počinje, je li tako? Sa tom pesmom i sa vašim pojavljivanjem na radijskom festivalu. Na radijskom festivalu, to je bilo 10. godine. I šta se događa onda? I onda se događa da ja u tom momentu, u tom rasulu, završavam vanredno srednju muzičku školu, to što mi je ostalo, jer me je otac... nasamario i na prevaru odveo. Ili je dođi malo kod mene, levo, desno, onda kao, ajde, ostane, ja malo da vidimo školu. Pa Miko, znaš kako, otac ko otac, mislim, on je uradio onako kako bi verovatno svaki otac na kraju dana uradio. Daj, molim te, dete, budi pametna, evo, nudim ti sve ovde, ja već imam stan. Jako sam cenjen u firmi gde radim, imaš odmah i neki posao da radiš uz to, imaš i školu. Ja sam pokušala, ali prosto, prvo, moje srce je treperilo za bakom i dekom. Ja tu udaljenost nisam mogla da podnesem. Sa druge strane, želela sam da imam i fakultet, a bila sam vrlo racionalna i svesna da dok ja budem savladala nemački jezik, dok ja budem se snašla u tom sistemu. Sa druge strane, za dve godine sam odmah videla da nekako čim vide ono ić na kraju vašeg prezimena, automatski vam stavljaju X. I mene je to strašno bolelo. I mislim da bi mi mnogo vremena trebalo da ja to nekako popravim, a ta nepravda bi mi nekako stalno bila pred očima. Ja se ne bih zadovoljila time. I bilo bi vam smetnja. Da, da. Da. Tako da, ja sam samo došla i rekla sam ocu, Ćale, hvala ti na svemu. Ja znam da si ti ceo život radio onako kako si najbolje smatrao da je za mene. Meni se nekako čini da je najjači razlog da se između Evrope i Juga Srbije opredelite za Jug Srbije, odnosno za Srbiju. Ta ljubav koja vas je prosto vukla ka baki i deki, Rada i Vladimir su bili uz vas gde god da ste na zemljinoj kugli vi bili, ali kad ih vidite, kad ih dodirnete, to je onaj pravi osjećaj koji vam je davao sigurnost i kad ste bili dete i eto, već zrela devojčica i devojka. Ja sam znala, kada sam počela da se bavim ovim poslom nakon Zvezda Granda aktivno, verujte mi da sam znala da odem samo na jedno veče, da dva sata provedem sa njima i da se vratim za Beograd. I ta snaga koju su mi to dvoje ljudi davali je snaga da sam mogla, ne znam, da pomerim svet ispred sebe. To kada ja dođem posle problema, muke, poteškoća i samo pogledam u njihove oči koje mi bezuslovno veruju, a ja sam naučena da ne smem da lažem. Ja dođem i onda kažem, jao, deda, ovo i ono. On me uopšte ne pita šta, kako. On me sasluša i onda mi kaže, ma ti sve možeš. Ti si, Miko, bre, rođena za ovo. Ideš i uvek mi je govorio. Glava gore, ruke nazad, ispravi se i samo hrabro. I to sam pokupila od njega. Kad mi je najteže u životu, kad imam najviše problema, kada mislim da nešto ne mogu, jer samo znam koliko su svega uložili u mene to dvoje ljudi. Ja samo podignem glavu i stvarno, onako čistog srca i poštenjem, idem kroz život i u ovaj posao. Da, vaša baka je, pored onih svojstava o kojima smo već pričale, da vas je naučila vaspitanju, kulturnom ponašanju, da volite ljude, ona je jako volila da vi lepo izgledate. I bilo je dana kad vam je tri puta preslačila nove haljinice da bude njena unuka najlepša. Milica mora da bude i najlepša. Znači, deka je kod vas prosto stvarao jedan put sigurnosti za samopouzdanje i da vi možete sve, samo morate da budete
budete uspravni i da gledate ispred, nikako pozadi, a baka vas je učila da treba da budete jedna lepa, lepo obučena devojčica i meni se čini da na sceni, pop sceni trenutno, je malo osoba koje su zaista virtuozi poput vas. Hvala vam puno na svemu ovome, a najviše od svega, iako smo tek krenule sa ovim intervjuom, što eto, imam priliku da kao što rekao i na samom početku, prenesem vašim gledalcima sećanje na to dvoje ljudi. Jer to, oni su, mnogi kažu, ma šta ova Milica više smara sa pričom, te baka, te deka, te sve ona, kao da samo ona ima baku i deku. Pa za mene Milice, ja mislim da je jako važno, niste vi jedina tada devojčica, a danas žena, koja se sa velikom radošću, sa ponosom i bolom seća bake i deke. Mnoge devojke, mnogi mladići, kad se sete svoje prošlosti, oni nisu u sebe imali biološke roditelje, nego psihološke, one koji su im se posvetili i nekako nemaju tu slobodu i sigurnost da o tome tako otvoreno govore. Dakle, onaj ko vaspitava dete, onaj ko ga drži u naručju, onaj ko je sa njim kad ima temperaturu i bori se da dete bude što zdravije, on je zapravo taj psihološki roditelj koji služi kao model za identifikaciju. Vi volite da ličite, da imate te osobine, bake i deke koji su zaista za vas činili sve, a vi ste imali potrebu da im se revanširate i 2020. godina je bila godina bola za vas. Baka nas je, odnosno deka je najprije, tako? Deka se razbolao i napustio je i baku i vas. Taj trenutak, kako vi saznajete gde ste tada? Šta je život? A verujte mi, do posljednjeg daha njihovog sam se borila za oboje. Ne su. Ja sam posljednje noći života i deke i bake bila sa njima, uz njih, uz postelju i nisam želela ni na onaj svet da odu, a da ne vide da se borim za njih do kraja. I da ste uz njih? Da. Da nisu sami, da vas imaju? Da. Baš sam ja to teško podnela. Nisam ja to još prebolela, ali sam prihvatila. Ali deka bio bolestan, jeste? Deka je... Deka je jednostavno... Samo nekako, da se izrazim tako, pao u krevet, kako je meni komšija rekao. I to jutro me zvao, a ja sam bila na snimanju serije Pevačica, gde sam imala glavnu ulogu. Reditelja Gagi Antonijevića. I ono standardno sam bila, javit ću se ja kasnije. I meni je tri puta zvonio telefon. I onda moj beauty sektor koji je bio tu, koji znaju koliko sam vezana za baku i deku, samo mi je prišao i rekao nešto nije okej. Njoj baka, deka, ono, stalno zvoni. I on je zvao dok je zvao i onda je prestao. Ja sam se javila, izašla sam napolju i komši bio na tom telefonu. Kažem, deda, daj mi dedu na telefon. Kažem, znaš šta, Miko, ne znaš šta da ti kažem, neće ni da priča, stao i sa pričom, odbija, levo, desno, da li možeš ti da dođeš? A uvek kada su oni nešto bolešljivi bili, ja odmah se spakujem i krenem. Sećam se, vratit ću se, znam gde sam stala. Sećam se kada sam snimala duet sa Acom Lukasom za pesmu Kidaš me. Kada smo pevali u studiju i došao je grčki kompozitor Fivos, koji između ostalog dosta hitova samo Maci napisao. I za Acu je bilo to veče nestvarno, jer je po prvi put upoznao kompozitor od koga je uzimao tolike kompozicije koji je napravio, između ostalog, karijeru njegovu, a sa druge strane, autorski radi za mene. I zbog mene je došao tada u Beograd i ja sam ostvarila saradnju i pre tog dueta sa njim.
I Aca koji govori, mi posle moramo da idemo na večeru, ovo mora i da se proslavi, hvala ti što sam upoznao konačno čuvenog Fivosa i ostalo. Ja znam da me je ta deka zvao, da ga samo mi je rekao da ga nešto boli noga i da ne može da ustane iz kreveta. Ja sam rekla, Aco, ja ne mogu, nešto nije okej, moram hitno da idem za Leskovac. Ja sam se spakovala i tada krenula za Leskovac. Ove gde je meni Aca poslao 1000 poruka, ja ne mogu da verujem da postoji devojka koja će sesti za deku, za baku u današnje vreme gde je sramota pričati o starim ljudima i ostara. Sam rekla, Aco, javljam ti se sutra, samo da ja njega smestim u bolnicu da vidimo o čemu se radi. Elem, i onda, ja sam rekla, Milane, koliko je ozbiljno, kaže on... Komšija prvi. Miko, baš je ozbiljno. Ja sam pozvala tetku koja radi u Domu zdravlja Stari grad, ovde u Beogradu. I rekao sam, da li ti možeš da odeš? Mene je sramota, 200 ljudi je na setu. Ja ne znam kako da prekinem, znači moramo da završimo. Ostalo je tipa još 5-6 scena. Ja kažem, ja ću krenuti ujutru, tražit ću slobodan dan, razumeće me. Samo da odeš da vidiš da mi ti kažeš svojim očima kada budeš videla o čemu se radi. Tetka mene slagala. I rekla mi da je sve pod kontrolom, pitala me još koliko imam snimajućih dana. I ja sam rekla da imam još 3 ili 4, pa da onda imam pauzu 2 dana. Ona je rekla, ajde ti odradi ta 2-3, mi se čujemo, ja sam ovde, ja mi biš dede super, samo ti snimaj. A videla je da je deda loše, jel? Deda je loše bio. I ja mislim da si ona negde potajno nadala da može da se oporavi. Ali slagala me i meni je trebalo dosta vremena da ja njoj oprostim to. I onda se sećam da taj treći dan mi snimamo i ja kažem Brani, koja mi za ovu emisiju našminkala, između ostalog, moj verni saradnik, ja kažem, Brano, nešto me ovde meni nije okej, meni nije dobro, jer ne mogu da se nikako ni skoncentrišem. Osjećate da nešto nije u redu? Nešto nije ovde u redu, Milan izbegava mi pozive koji mi se uvek javlja taj komšija, jer mi da ja moram da krenem. I oni su ubrzali to snimanje, jer već i oni su ostavili da po meni tu nešto nije u redu. Ja kada sam otišla, rekla mi je tetka da su zvali hitnu, da hitna nije htjela da dođe, to je stariji čovek i ostalo što je meni je pala roletna kad sam ja to čula. I onda sam ja pozvala hitnu, rekla sam, ljudi, vas nije sramota da vi... Za takvog bolesnika ne dođete, da? Ne dođete, zar je potrebno da... Ne lečite vi godina nego čovek. Ja ne želim da živim u vremenu da nekoga... etiketiramo na osnovu godina. Pacijent je pacijent, vi to znate najbolje sami. Naravno. I mi lečimo pacijenta, a ne godine. Ja su meni rekli, ne možemo, imamo ove, one slučajeve. Ja sam prvi put u životu iskoristila svoje ime. Ja sam rekla, dobro, je li potrebno da ja kažem da je ovde Milica Pavlović, da biste vi došli? I oni su došli. I mi smo dedu odvezli do bolnice. Bilo je to COVID stanje i ostalo. I s jednog dela na drugi deo dvorišta. Te za ovo je odeljenje, te nije za onu majici, onako hladno napolju. Ja plačem pored njega, ne znam što me snašlo. Čovek koji jedva diše, ono na tim kolicima i Jel mu nešto kažete? Jel kaže on vama nešto? Samo gleda u mene. I samo traži gde sam ja. I onda su njega stavili na... To je trajalo čitavu večer. Stavili su ga na neko od odeljenja. Verujte mi, ja sam ne mogu osetim koje odeljenje. I... On je prestao da govori. Između ostalog, jedna od mojih drugarica radi u toj bolnici, Marijana. I kaže ona meni,
I ko ćeš ti? Deda Lacka da vidiš. Lacko je nadimak mom dedi. Ja kažem, naravno da hoću, neće me pustiti, ženo, neće mi niko pustiti. Majde, pustit ćemo te, staviš masku, staviš sve, pustit ćemo te. Skoro sam videla Marijanu. I rekla mi je da i dan danas prepričavaju tu scenu mog opraštanja sa dedom. Kako je bila? Iskreno, bilo je strašno. Ja sam prvi put u životu videla osobu sa zamućenim vidom. Pogledom. Ja nikada se nisam susrela sa tim i... Ma koliko on godine imao, on je imao godina, on je proživeo i života i svega. To je neko vaš. Naravno. I... Sećam se da u hodniku je plakao i lekar, da su plakali i sestre. I u tom momentu gde osoba gleda, pogled mu upućen gore negde. Tako je. Negde. Kaže, Marijana, ja se sećam, stojim i gledam na vratima i kaže, deda Lacko koji ovako širi ruke i gleda gore. On je čuo mene i raširio ruke. I jao, ja sam mislila da ću tada umreti. Ja sam samo legla na njegove grudi i mislim... I onda me lekar zamolio da izađem. I rekla sam mu samo ono što i dan danas stojim iza toga, a to je da... Hvala ti, deda, za sve što si uradio za mene. Hvala ti što si se borio za mene. Hvala ti što sve što danas znam, znam zahvaljujući tebi i baki. I nemoj ti da brineš. Zapamtiće svi tvoju Milicu kao unuku Vladimira Pavlovića i Rade Pavlović. Nikad vas neću obrukati, nikad neću vas razočarati i tek ćemo velike stvari stvarati zajedno. Jer ja znam da su oni tu. I njihov duh je negde deo vašeg i sigurnost koju su vam davali živi i danas. Tako da oni kroz vas praktično žive dok ste god vi živi. To je sasvim jasno iz ove priče. A onda da... Tragični događaji se ne prekinu. Baka kada ostaje sama i ona počinje sada na jedan drugi način da se menja. Nažalost, psihološki, psihički, stiže Alzheimerova bolest koja je nemilosrdna jer je progresivna i vodi ka gubitku koncentracije, gubitku onih finih radnji koje je baka umela nekada da čini. I ono što je najteže je gubitku pamćenja. Baka vas u jednom momentu i ne prepoznaje. Vi svesni da je ona jako daleko, a vezani ipak poslom za Beograd, opredeljujete se ipak da je smestite u gerontološki centar na Bežanijskoj kosi. I znam koliko ste zahvalni osoblju, lekarima, sestrama, negovateljima, svim onim ljudima koji su bili krajnje korektni, profesionalni prema vašoj baki. Ali vaši susreti su takođe bili jako bolni za vas, posebno kad odete, ona vas ne prepozna. Ali je bilo i tih lucidnih trenutaka. Vi ste negde rekli, kad me prepozna, ono što ona kaže, to vredi više nego univerzu. Tako ste rekli. Tako je. Pa kada ja nju podsjetim i kada kažem, bako bre, pa ja sam tvoja Milica. Jao, Milica moja, onda se ona odmah seti. Jao, pa ti, pa to. I onda se seti situacija. Ali... kako je odmicao taj period, sve je bilo manje i manje takvih situacija, ali ona je pokazivala znakove te bolesti još za života deke, dok su oni živjeli zajedno. Zaboravljala je malo. Tako, mi smo imali ženu Jasnu, koji dan danas u mom selu, koja je njima pomagala i kuvala i čistila kuću i prala veš i ostalo. Ali u momentu kada se desilo šta se desilo sa dekom, meni je rođena tetka
od mog oca sestra ovde u Beogradu sa svojom porodicom. Moj otac živi u Švajcarskoj, dolazi ovde, ali ne toliko. Zaista, ja sam do jednog momenta odlazila često dole, ali u jednom momentu nemoguće je bilo. I onda sam poželela da je negde blizu mene. I onda sam i posećivala, verujte mi, svaki treći dan, zato što imam mogućnost blizu i mogu da odem. Uzimala sam je i kod sebe i šetala sam se, ona i vodila je na sladoled i u mom naselju je ona bila... Jeste je ljubili, jeste je grlili. Kako nema. Pa to je... Pa ja sam od nje povukla da ljude koje volim, tako pipkam i stiskam i poljubim i... Tako osjećena sam na nju i kažu u domu da je ona to radila i sa radnicama. Dođi, sine, da te baba poljubi, samo budi pametna i dobra. I što si čula, nisi čula, što si videla, nisi videla. To je stalno govorila. I ono što je, opet da se vratimo na ono što ste i vi rekli, a i ja potvrdila svojom pričom na početku, do posljednjeg dana ja sam Rada Pavlović iz Gornjeg Bunibroda. Taj ponos da je ona žena koja ima svoj identitet i da se zna odakle. Znači, ja imam svoju vrednost, ja imam svoj legitimitet, ja sam Rada, ja nisam sluga Rada, nego sam ja sada Rada Pavlović iz Gornjeg Bunibroda. Ja sam ličnost. Imam svoj imanje, imam svoju decu, imam svoju unuku. To sam ja. Moj DNK je taj. I to je ono isto verovatno gde ja nesvesno nekako je to... I u meni taj ponos da ja kažem odakle sam. Verujte mi, kroz 11 godina karijere mene dosta novinara je pokušalo da ponizi. Kako neko mogao? Pa tako što oni misle da kada kažu Milica Pavlović iz Gornjeg Bunibroda, to meni smeta. A oni nikako da ukapiraju da je meni to ponos. Pa naravno. I ne znam kom normalnom bi smetalo da je sa sela. Pa gde ćeš većeg ponosa? Ali zaista to tako mislim. Ne postoji ništa lepše nego da ja uberem one jagode kada se rode, da visi babe su u mom dvorištu, da sam naučena da svakome ko prođe pored moje kuće kažem dobar dan, doviđenja, laku noć. Pa ja bih dobila batine da nekome ne kažem dobar dan. A recite mi, kad ste uspeli da ostvarite prvi veći honorar, jedna od vaših bitnih investicija je bila renoviranje kuće upravo u selu. I danas ta kuća izgleda vrlo, vrlo lepo. I sećanje na detinjstvo, pa na kraju i neki dug prema baki i deki, verovatno ste osetili dok ste to činili. Znate šta mi je najdraže od svega? Što mene ta prva veća količina novca nikada nije ponela. Nikada. Znači, vratit ću se na temu porodice, ali gledam ovako i u životu i u karijeri. Meni je samo, nije bilo bitno da sad, iako sada sebi priuštim, jer hvala Bogu, pa ja i radim da mogu sebi da priuštim, ali tada mi nije bilo bitno, ne znam, da se obučem od glave do pete u nekom brendu. Da. Poznatom, svetskom, u firmiranom. A mogla sam, već mi je bilo bitnije ili da kupim skupocen auto, ili da odmah, ne znam, posle izvjesnog perioda kupim stan. Da, meni je bilo bitno da imam krov nad glavom, kao toj devojci iz male sredine, da imam krov nad glavom, dobro, da sam sigurna. Ponosni ste na kupovinu godina, stana, jel te? Ja sam kupila jedan stan. Da. Ali ga nisam kupila lokaciji. Za 3 i za 5, jer sam ulagala u karijeru, u spotove, u pesme, u taj vizualni moment, u scenografije, u ono što zaista smatram da je bitno za ovaj posao. I meni su kolege govorile, ma ti si luda, kupi auto, kupi jedan stan, kupi lokal, znaš kako ćeš bez lokala, pa to rentiraš, pa... I onda ja u tom momentu me onako zablentave i ja dođem kući i kažem, Bože, da li sam luda? Ja dadoh za onu scenografiju, ne znam, par hiljada eura. Ostadoh sa 200 eura kući. Ko je lud ovde? Ali danas, kada sretnem sve svoje kolege, većinu njih, kažu mi, bila si ti pametna. Jer ja sad mogu da priuštim što želim, a i dalje ulažem u karijeru, a na stabilnim sam nogama. Jer moj rad govori za mene.
Dobro, iz perioda vaše mladosti bilo je onih ljudi pored baki i deki koji su vam bili dragi. Da. Vaša drugarica, vaša kuma, jel? Tako. Ona je jedna od njih. Kako se sećate tih komunikacija sa vršnjacima iz perioda kad ste već postali neko, postali ime, a još uvijek imate tu snažnu nit koja vas vezuje za ljude iz Leskovca, za taj vaš kraj, za jug koji toliko volite i na kraju koji su obeležili ne samo baka i deka, nego čitavo vaše odrastanje. Tako je. Pa ono što mi istora... Je bilo neke velike ljubavi sa nekim južnjakom? Nećemo da personalizujemo ništa, ali... Pa neke velike, velike ne, ali neke lepe, slatke da. I verovali ne, i dan danas mi piše mailove. Mailove. Lepe. Prelepe. Lepe. Ono što mi isto drago je to da danas moj krug prijatelja, između ostalog, čine ljudi iz moje osnovne škole. Evo, pre par nedelja bila je seoska slava Litije, ovo je u mom selu, i došla je Dragana, moja drugarica iz osnovne škole. Zatim kuma moja iz Niša, o kojoj ste vi sada pričali, Jovana, koja je moja drugarica iz srednje muzičke škole. Šef mog benda i klavijaturista je drug takođe iz moje klupe, kao što rekao danas, šef benda Stefan Kovačević. I taj najuži krug prijatelja mojih, pored njih, čini i ljudi koji su mi se tih prvih godina, prve dve godine, našli na mom putu, jer ja sam se vratila i upisala fakultet, znači tokom studiranja, znači imam prijatelji sa fakulteta, i to su mi najbliži prijatelji danas, i prijatelji koji su se našli na mom putu kada sam došla u Beograd i pružili mi ruku. I to je moj krug prijatelja. Koja vrsta podrške je vama najviše značila? Vi ste bili ispunjeni ljubavlju, toplinom, vezani jako za baku i deku, više nego za ceo svet. Yes. A onda su se negde pojavljivali ti pojedinci koji su nekako prosto vas podsjećali i obeležili, eto, osnovnu školu, srednju školu, srednju muzičku školu, fakultetski vaš život. I iz svakog od tih perioda imate neko koji je danas sa vama. Je li to bila neka vrsta podrške da se adaptirate na ove uslove, jer bilo da ste u Švajcarskoj, bilo da ste na jugu Srbije, Beograd je ipak jedna nova sredina. Ja znam, ja sam došla iz unutrašnjosti, iz Kragujevca u Beograd, pa znam kako mi je bilo kad su velegradska svetla me, onako, kad su se uperila u mene. Da. Kako je to bilo kod vas? Pa zaista imala sam tu sreću da sam naišla na dobre ljude. I ti ljudi su danas moji prijatelji. Ne znam, moja drugarica Ana, Sandra, onda prijatelji s fakulteta, Tijena Rađić, Tijena Maljević, Iva Mijaljović i tako. Znači, moja cimerka. Znači, ja, na primer, kada sam došla u Beograd, nisam imala uslove da iznemim stan od, ne znam, 2000 eura. Ja sam živela sa cimerkom, Gogom iz Kovina, u stanu od 50-45 nekih kvadrata i plaćale smo stan 300 eura, 350 po pola. Da, da. Jer to je meni odgovaralo. Pa i kada sam krenula u takmičenje za Zvezde Granda i kasnije kada sam krenula se bavim ovim poslom, ja sam nekih, sad ne znam, 5-6 godina živela sa tom devojkom. Znači, nismo živele u stanu od 2000 eura. Toliko sam imala i time sam se zadovoljavala. Sve što sam zaradila, ja sam zaista vratila publici i u karijeru. I ono što ponavljam, sada kada vidim mlade izvođače, pa kažu, jao, kako ovo ima potencijal, ali eto, nije mogao, ili nikako da ukači moment, ili nikako da se osvesti, ili nikako da krene zaozbiljno da shvata ovaj posao, verujte mi, pored toga što prvo morate raditi sami sa sobom, jer ja smatram, lično u mom slučaju, ja ću sebe najbolje pohvaliti, a i najviše pokuditi. Odnosno, vi sebe najbolje poznajete, a objektivni. I kako ja sama sa sobom popričam? Ne može niko da popriča sa mnom. A sa druge strane, okružiti se dobrim, kvalitetnim ljudima i da zajedno guramo jedni druge, da znamo da ukažemo na grešku, da se podržavamo, da smo tu i da stvaramo zajedno
velike stvari. Ja sam se zaista takvim ljudima okružila i zahvaljujem se Bogu što sam na takve ljude naišla. Da. Recite mi, smrt bake, bez obzira što se ona gasila polako, što su njene psihičke funkcije polako umirale, ali je deo nje uvek ostajao i dok je god disala, vi ste je prosto imali pred sobom. Smrt bake je verovatno jedan od najtraumatičnijih događaja u vašem životu. Jeste, zato što kad je ona otišla, najđe taj period kad kažete, dobro, i sad za koga ja ovo radim? U čije oči da pogledam? Otac i maćeha zaista me obožavaju. I ja njih obožavam. Imam familiju predivnu. Ali nemam više ta dva pogleda. I taj moment, koga ja sada zovem, ko vas nikad nije izneverio, uvek je bio uz vas. I uvek davao pravi savet. Nekako ona mi je bila, ona kada je ostala, nekako kroz nju opet vidim dekinu sliku. I tu su mi nekako. A onda ona kad je otišla, još tada u tom momentu, verujte mi, tako se pogodilo. Meni je izašao album Prošli. Posesivna i doživljava najveći uspeh ikada u mojoj karijeri. Pesme se slušaju sumanuto. I sve ide po tom kao dobrom planu. A ovamo vam ne ide. Ovamo se gasi jedan život, ovamo se gasi... Vaša majka. Da, da ste mogli sve u životu da vi kreirate kako hoćete. Sve biste dali da produžite taj život, ali prosto priroda je neumitna i kad se dogodi to što se njoj dogodilo, dakle to jedno gašenje koje je išlo i postepeno i pripremalo vas na to da ćete se rastati na ovom svetu, niste imali baš previše snage i hrabrosti, prosto bilo je jako bolno. Mislim da taj veliki uspeh albuma i ta velika ljubav koju sam ja i dan danas osjećam, ali tada osjetila od svoje publike, kao da su me oni predali publici i meni je publika pomogla. Znači, sa nekoliko meseci vi ste predati baki i deki u naručje, sa vaših nekoliko meseci. Kao zrela i već ostvarena zaista pevačica koja je imala onu pravu dimenziju, kvalitetu glasa u sceni i u svemu, kao da vas je taj duh predavao polako publici koja vas je zaista isto tako toplo prihvatila. I je li to nekako malo moglo da umanji bol i tugu koju ste osjećali? Jeste. Ja sam... Pre nego da baka završi u bolnici, u tom momentu kada je izašao album, prvi koncert je bio u Banja Luci. Bilo je preko 3.500 ljudi, bilo je fenomenalno. I onda sam ja obećala njima da ću sa jednim maturantom iz Banja Luke da naprave ovaj kao neko glasanje, izvlačenje. I da ću ja sa tim maturantom da prošetam njegovim gradom i da prisustujem njegovoj maturi. I kada je baka umrla, ja nisam znala iskreno gde se nalazim, ali opet to vaspitanje da održim reč. Ja sam otišla za Banja Luku. I meni je otac tog mladića Srđana, koji je iz fenomenalne porodice, upoznala sam u celu porodicu, i on fenomenalan dečko, sportista, bavi se košarkom, super učenik i ostalo. Rekao, mi smo mislili da ti nećeš imati snage da dođeš i hvala ti što si došla.
A vi ste ispunili bakin zavet da ćete držati reč, da ćete biti iskreni, da ćete... Prosto to je što vi kažete, vaspitanje i taj život u vama njen je bio jači od samog tog čina fizičkog odvajanja. I taj moment, ja šetam glavnom ulicom sa maturantom kao njegova pratilja i ljudi koji prilaze kao, jao, kako si lepa, možemo da se slikamo, saučešće za baku, drži se. To je neka, u glavi mojoj emocija, ja ne umem da objasnim. Ovamo mi se srce slama, ovamo jedan srećan dan jednom mladiću koji je fenomenalan. Nekako ja se trudim da mu taj dan bude još bolji. Ta količina ljudi na ulicama koja me dovikuje, koja se slika, koja mi izjavljuje i saučešće. Ta matura gdje sam ja na kraju i pevala i igrala s tim maturantima. I smijala se tokom čitavog dana. A srce ipak plače za bakom. Srce plače. I tada sam postala svesna da su me zaista predali u sigurne ruke. Znači, ja moći to da izguram. Imali ste, vaš privatni život jako čuvate, ja to vrlo poštujem. I ti velovi tajni koji prekrivaju vašu intimu su nešto što mi se nekako čini potpuno prirodnim i izire opet iz tog vaspitanja. Ima stvari koje su za široku javnost, to što dajem publici, a ima i nekih mojih. Ali je Nikola Saveljić, vaterpolista, ipak bio neko čije ste ime javno izgovorili, vaša simpatija, bila je tu neka romansa, međutim, vaši poslovi su bili takvi da ste prosto ostali prijatelji i o tome ste pričali. Je li bilo mnogo tih Nikola, malo ili koliko treba? Šta vi kažete? Znači, njemu kad budu poslali ovu emisiju, ja mislim da on, dečko, neće znati šta ga je snašlo od onoga. Molim te, sakri se u autu da nas niko ne vidi. Na kraju dođu smo do toga da sam javno izgovorila njegovo ime i evo sad ga opet pominjemo. Jedan fenomenalan dečak. I zaista smatram da ta devojka koja na kraju bude završila sa njim i uz njega, da će biti najsrećnija devojka na svetu. Zaista. Ali postoji šansa da to budete vi? Mislim da ne. Zato što je ona u Americi. Mi se nismo vidjeli uopšte od kad smo raskinuli. U kontaktu smo. I zaista imam prelepo mišljenje o njegovoj majici, o njegovoj sestri. Evo, nedavno njegova sestra i njegov kum su bili na mom nastupu u Kotoru. To je svaki put dođu i popili smo i piće u backstage-u. Vaša profesionalnost je nešto što fascinira. Ja znam da ćete vi u decembru mesecu imati koncert u Areni i želim da 2023. godina bude jedna od kruna, uključujući i taj koncert. Vi nam recite još možda nešto o vašem albumu, pa ćemo se za večeras rastati, ali nismo završili priču. Nismo i tek smo počela. Hvala vama i na ovom delu moje životne priče. Album Love je izašao nedavno, pre svega 10 dana. I to je zaista poklon mojoj publici pred veliki solistički koncert, kao što ste sami rekli, 23. decembra u Štark Areni. Iako je prošlo samo godinu dana od prethodnog albuma, nekako poželjela sam da ima još 10 novih pesama koje će se pevati u Areni. Fenomenalne su reakcije na album, već su se izdvojili favoriti. Ono što mogu da obećam publici, a što su vidjeli i u Nišu, na mom koncertu u Čajru, u februaru mesecu ove godine, je to da sve što sam naučila kroz ovih 11 godina, sve što znam, sve resurse koje posjedujem, a to su odricanje, rad, upornost, novac, ljubav, požrtvovanost, da zaista ću dati sve od sebe. Ne sumnjam. Da Beograd prisustvuje
ozbiljnom spektaklu 23. decembra. Ne sumnjam da će to biti i kvalitet, i spektakl, i promocija prosto jednog segmenta vašeg radnog života. I ne sumnjam da će duh onih koje najviše volite, a koji nisu više sa nama, biti tu negde i radovati se kao i vi. Poštovani gledalci, bila je ovo Milica Pavlović. Veliko mi je bilo zadovoljstvo da razgovaram sa njom o njenim pre svega emocijama vezanim za njenu baku i njenog deku. A mi se vidimo sledeće srede u 21 na istom kanalu na televiziji Blic. Hvala vam što ste bili sa Milicom i sa mnom večeras. Laku noć.